Prosidba. Rođeni moj, koga to vidim, Ivane Vasiljeviću, baš mi je drago. To je zaista prijatno iznenađenje, dušo moja. Hvala. Pa kako ste? Hvala, dobro, dobro. A kako vi izvoljevate živjeti? Eto, pomalo, anđele moj, hvala na pitanju i tako dalje. Sedite, najlepše vas hvala, sedite. Hvala. Zapravo, dušo moja, nije lepo što susede zaboravljate. Ali, rođeni moj, zašto tako zvanično, u fraku, s rukavicama i tako dalje, putujete li kod rođeni moj? Ne, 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 samo do vas, uvaženi Stepane Stepaniću. Pa zašto onda u fraku, lepoto vidite, moja, kao da je nova godina? Vidite, u čemu je stvar. Došao sam, uvaženi Stepane Stepaniću, da vas uznemirim jednom molbom. Više puta do sada imao sam čast da vam se obraćam za pomoć i vi ste uvek tako reći, ali... Izvinite, ja sam uzbuđen, popit ću malo vode. Uvaženi Stepane Stepaniću. Došao je da traži novac, neću mu dati. U čemu je stvar, lepota? Vidite, uvaženi Stepaniću... O, izvinite, Stepane, uvaženiću, to jest... Kao što vidite, ja sam veoma uzbuđen. Jednom rečju, samo mi vi možete pomoći, mada ja naravno ničim nisam zaslužio i nemam prava da računam na vašu pomoć. Ma ne razvlačite, dušo moja, pređite na stvar. Odmah. Evo, odmah. Stvar je u ovome. Ja sam došao da zaprosim ruku vaše kćeri Natalije Stepanovne. Gospode, Ivane Vasiljeviću! Ponovite mi još jednom, nisam dobro čuo. Čast mi je da zaprosim. Tako se radujem, tako se radujem. Dođite da vas molim. Od uvek sam tam priželjkivao. To je bila moja davnašnja želja. I od uvek se vas anđelo. Volio sam vas kao rođenog sina. Neka vam Bog da sloge i ljubavi. I tako dalje. Ja sam to od uvek žarko želeo. Zašto stojim ja ovdje kao budala? Izgubio sam se od radosti. Sad sam se izgubio. Ja sam ceg srca. Pa idem da zovem Natašu i tome se sluge. Uvaženi Stepane Stepaniću, a šta vi mislite? Mogu li da računam na njen pristanak? Takav lepotan! A onda da ne pristane, sigurno je zaljubljena kao guska i tako dalje, i to bez slično. Evo odmah! Hladno mi je, sam drhtim kao pred ispit. Najvažnije je odlučiti se. Ako čovjek dugo razmišlja, ako se koleba, mnogo priča i čeka ideal ili... Pravu ljubav, nikad se neće oženiti. Hladna je. Natalija Stepanovna je izvrsna domaćica. Privlačna je i obrazovana. Šta ćeš više? Pa ipak od uzbuđenja već počinje da mi zuji ušima. A da se ne ženim ne mogu. Prvo, već mi je 35 godina, to su tako reći kritične godine. Drugo, potreban mi je uredan i sređen život. Imam srčanu manu, hronično lupanje srca, naprasit sam, uvek se strahovito uzbuđujem, ali najgore sa snom, samo što legnem u postelju i zadreman, kad me odjednom u levoj slabini nešto žigne, pa odmah zatim pređe na desnu, i na rame i na glavu, skočim kao sumanut, prošetam malo, pa ponovo legnem, ali samo što zadremam, kad u slabini opet žiganje i tako 20 puta. To ste vi? A tata veli, idi došao trgovac po robu. Dobar dan, Ivana Vasiljevića. Dobar dan, uvažena Natalija Stepanovna. Izvijete što sam ovako u kesanji da gližeju. Čistimo grašak za sušenje. Zašto vas tako dugo nije bilo? Ajde, sedite. Hvala. Hoćete li da doručkujete? Ne, hvala. Već sam jeo. Zapalite, evo šibica. Hvala.
Što je vreme divno, a? Juče je padala takva kiša da radnici ceo dan nismo ništa radili. Da. Ceo dan radnici ništa nisu radili. A koliko ste stogova nakosili? Zamislite, ja se zaletala i pokosila celu livadu, pa se sad kaja. Plašim se da mi seno ne istruli. Bolje bi bilo da sam pričekala. A što to znači? Ako se ne varam, pa šta je ovo? Vi ste u fraku, to je novost. Idete li na bal? Pa ste vam lepo stoji, zaista, zašto ste se tako doterali? Vidite, uvažena Natalija Stepanovna, stvar je u ovome. Odlučio sam da vas zamolim da me saslušate. Vi ćete se svakako iznenaditi, pa čak i naljutiti, ali ja... Što je hladno? U čemu je stvar? Dakle? Nastojaću da budem kratak. Uvažena Natalija Stepanovna, vama je poznato da ja odavno, još od malih nogu, imam čast poznavati vašu porodicu. Znate, moja pokojna tetka i njen suprug, od kojih sam, kao što vam je poznato, dobio u nasljeđe zemlju, uvek je gajila duboko poštovanje prema vašem ocu i vašoj pokojnoj majci. Porodice Lomovih i Čubukovih uvek su živele u najprijateljskim i, može se reći, rodbinskim odnosima. Uz to, kao što vam je poznato, moja zemlja se neposredno graniči s vašom. Jeste. Ako se izvolite prisjetiti, moje volovske livade graniče se s vašim Brzikom. Izvinite što ću vas prekinuti, rekli ste... Ne znam zašto ste rekli moje volovske livade, zar su one vaše? Da. Možda kažete... Volovske livade su naše, a ne vaše. Ne, moje, uvažena Natalija Stepanovna. To je za mene novost. A otkud su vaše? Kako otkud? Ja govorim o onim volovskim livadama koje se kao klin uvlače između vašeg Brezika i Tresetiša. Da, to su naše livade. Ne, varate se, uvažena Natalija Stepanovna. To su moje livade. Sredite se, Ivane Vasiljević, otkud su vaše? Kako otkud? Otkad, pitam, otkud i otkad su vaše? Otkad znam za sebe, uvek su bile naše. Zato ćete malo izviniti. Vidite, to se vidi iz dokumenata, uvažena Natalija Stepanovna. Volovske livade su nekada, davno, bile sporne. To je tačno. Ali sada svi znaju da su moje. I tu se ne vredi sporiti. Izvolite znati, baba moje tetke dala je te livade na neograničeno i besplatno korišćenje seljacima, dede vašeg oca, zato što su joj ovi pekli ciglu. Seljaci, dede vašeg oca, koristili su se besplatno livadama 40 godina, pa su navikli da ih smatraju kao svoje. Međutim, kasnije, kada je izišla uredba... Uopšte nije tako kako vi pričate. I moj deda i moj pradeda smatraju da njihova zemlja dopire do... Tresetišta, a to znači da su volovske livade bile naše. Ne razumem šta je tu sporno. Šta više, ljuta sam zbog svega ovoga. Natalija Stepanovna, ja ću vam pokazati dokumenta. Ne, vi se prosto šalite ili me izazivate. Kako iznenađenje. Držimo zemlju bezmalo 300 godina i jedno nam saopštavaju da nije naše. Izvinite, Ivane Vasiljeviću, ali ne mogu da verujem svojim ušima. Molim vas! Ja ne volim te livade. To je svega 5 desetina koje vrede nekih 300 rubalja, ali neistina me vređa. Govorite što vas volja, ali neistinu ne mogu da podnesem. Preklinjem vas, saslušajte me. Seljaci, dede vašeg oca, kao što sam već imao čast da vam kažem, pekli su za babu moje tetke ciglu, tetkina baba, želeći da im se oduži. Beda, baba, tetka, i tu ništa ne razumem. Livade su naše i gotova. Nisu, nego moje. Naše su makar 2 dana dokazivali, makar 15 frakova bukli, livade su naše! Ja vaše ne želim, ali ni svoje ne znam. Pa kako vam drago? Meni, Natalija Stepanovna, livade nisu potrebne, ali u pitanju je princip. U princip, ako hoćete, molim, ja ću vam ih pokloniti. Ma ja vama mogu da ih poklonim. Livade su moje. Sve je ovo u najmanju ruku čudno, Ivane Vasiljeviću. Do sad smo vas smatrali za dobrog suzada, prijatelj. Prošle godine dali smo vam svoju vršalicu, pa smo zbog toga svoju vršidbu završili tek u novembru, a vi ste prema nama ponosili kao prema ciganima. Poklanjate mi moju zemlju. Izvinite, ali susedi se tako ne ponašaju. Ja mislim da je to čak drskost. Kao što hoćete, što po vama znači, ja ispada da sam uzurpator, draga moja.
Ja nikada nisam prisvajao tuđu zemlju i nikome neću dozvoliti da me za to optužuje. Volovske livade su moje. Istina, naše su. Moje su. Istina, moje. Dokazat ću vam koliko danas posleću na njih svoje kosače. Šta? Koliko danas samo će biti moji kosači. A ja ću ih najuriti. Samo pokušajte. Volovske livade su moje. Moje, razumete li? Moje. Ne pičite u svojoj kući. Možete bikati i praskati do mile volje. Pa šta je, zašto vičete? Pristojno ponašajte. Zašto vičete? Da mi srce ne lupa ovako grozno i bolno i da mi u slepočnicama ne udaraju žile. Drugčija bih ja s vama razgovarao. Volovske livade su moje! Nisu nego naše! Moje su! Moje nisu su! Moje! Zašto su? Te! Zašto? Tata, molim te, objasni ovom gospodinu kome pripadaju volovske livade. Nama ili njemu? Pile moje, livade su naše. Aha. Molim vas, Stepane Stepanoviću, kako mogu biti vaše? Bar vi budite razumni. Baba moje tetke dala je livade na privremeno besplatno korišćenje seljacima vašeg dede. Da, seljaci su se tom zemljom koristili 40 godina, pa su navikli da je smatraju za svoje. Dozvolite. A kada je izišla uredba... Dozvolite, dragi moji. Vi zaboravljate da seljaci nisu plaćali vašoj babi i tome slično. Upravo zato što su livade tada bile sporne i tako dalje. A sada i vrapci na krovu znaju da su livade naše. To zapravo znači da vi niste vidjeli plan. Dokazat ću vam da su livade moje. Nećete, ljubim hoću moj. Dokazat ću vam. Dušo moja, zašto tako vičete? Vikom zapravo ništa nećete dokazati. Ja vaše ne želim, ali ni svoje ne dam. A i zašto bih? Ako je već tako, dragi moj, ako nameravate da mi osporavate livade i tako dalje, onda ću ih ja radije pokloniti seljacima. Ne razumem. Volim radije seljacima, ne razumem. Ne razumem. Ko vam je dao pravo da poklanjate tuđe vlasništvo? Dozvolit ćete da ja znam da li sam u pravu ili ne. Zapravo, mladiću, ja nisam navikao da mi se obraćaju takvim tonom i tako dalje. Ja sam, mladiću, dva puta stariji od vas. Pa vas molim da sa mnom govorite bez uzrujavanja i tome slično. Ne, vi jednostavno mislite da sam ja budala, pa mi se podsmevate. Moju zemlju nazivate svojom. Još tražite da budem hladnokrvan i da govorim s vama kao čovjek. Dobri susedi, Stepane Stepanoviću, ne ponašaju se tako. Vi niste sused, već uzurpator. Da. Uzurpator. Pa ste rekli? Pošalji kosače na livade. Da ste rekli, milostivi gospodine? Volovske livade su naše, ja neću popustiti. To ćemo se vidjeti. Neću. Ja ću vam na sudu dokazati. Na sudu? Da su moje. Na sudu možete podneti tužbu sudu, milostivi gospodine, i to bez smisla. Možete. Znam ja vas. Vi zapravo jedva čekate priliku da se sudite i tako dalje. Parniče je, vam je u krvi i preći ću vam. Bili parničani, se. Molim vas da ne vređate moje pretke. U porodici Lomovih svi su bili čestiti ljudi i niko nije bio pod istragom zbog pronevere kao vaš stric. A u vašoj porodici svi su bili ludi. Ludi, svi. Dena vam je bio pljenice. Mlađe tetka zapravo Nastasija Mihajlovna pobegle. Sa nekim arhitek pa mi tako daje. A vaša majka? Vaša majka bila je šepava. Udarilo mi je u glavu, Bože. A vaš otac? Vode, vaš vode. Otac je bio kartaroš iz Beroja. A tetka, svetkašica kakvih je malo. Evo, kočila mi se leva noga. A vi ste intrigant. A vi ste pakoćan. Srce, i ni za koga nije tajna da ste pred izbore. Iskri mi se pred očima. Gdje mi je kapa? Vi ste dvoličan i podmukao čovjek. Evo kape srce. Evo kako da iziđem. Gdje su vrata? Izgleda da umirem. Noga mi se oduzela. I da vaša noga u moju kuću više nikada ne kroči. Tužite nas! Nikada! Da se vidimo! Tužite nas! Kako će ona? Kakav nitko! God! Posle Berli, dobrim susedima, Frana bila. Nakarada! Izrod Boži prisvojio tuđu zemlju, još sme da se svađa. I to strašilo taj
Taj zapravo šlepac osudio se da dođe u prosvjedbu i tako dalje. Kakvu prosvjedbu? U prosvjedbu. Pa došao da te zaprosi. Da zaprosi mene? Da, tebe. Pa zašto mi to ranije nisi kazao? Pa zato i frak obukao ko basica jedna ništarija. Kako da zaprosi mene? Da. O, Bože, vrati ga. O, vrati ga, vrati ga, vrati ga. O, koga da vrati? Brže, zlo mi je, vrati ga. Vrati ga, vrati ga, vrati ga. Pa šta ti je? Pa šta je? Pa teško mene, nešto me. Ubiću se. Obesit ću se. U grob će me otrati. Umire, vrati ga, vrati ga. Evo, odmah, evo. Evo, pa ne zavijaj. Evo. Šta smo napravili? Vrati ga, vrati ga, vrati ga. Evo ga, ide i tako dalje. Djavo ga odneo. Vrati ga! Ti razgovaraj s njim. Ja zapravo ne želim ni da... Vrati ga samo! Evo ga ide, sebi govorim. O Bože, kakve su to brige. Odrasle kćeri, otac biti. Zaklaću se. Bezuslovno ću se zaklati. Naružili smo čoveka, osramotili ga i oterali, a sve si to ti. Ti. Ja sam. Eto ga, pa sad ti razgovaraj s njime. Užasno lupanje srca. Noga mi se ukočila. U slabinama me žiga. Ivan Vasiljeviću, mi smo malo preterali. Kako si sad se sretila. Bolonske livade su zaista vaše. Užasno lupanje srca. Moje livade, oba oka me igraju. Važe su, sedite, nisam bila u pravu, važe. Ja iz principa, meni nije stalo do te zemlje, nego znate go, do ali, principa. Ali bolje da razgovaramo o nečem drugom. Utoliko pre što ja imam dokaze. Znate, papa moje tetke, dala je seljacima dede vašega oca. Da. Ja ne znam odakle da počnem. Hoćete li skoro u lov? Pošto završim žetvu, uvažena Natalija Stepanovna, nameravam na te trebe. Jeste li čuli? Zamislite kakva me je nesreća zadesila. Moj ugadaj, kojeg vi izvoljevate znati, počeo je da šepa. Kakva šteta, što? Ne znam. Ne znam, mora da je uganuo nogu ili su ga negdje psi izujedali. Najbolji kev. A o novcu i da ne govorim, 125 rubalja dao sam za njega Mironovu. 125, pretplatili ste ga Ivane Vasiljeviću. A ja mislim da je to čak vrlo jeftino. To je izvrstan ker. Ne, kak, vi putate za svog otkata je dao 85 rubalja, a otkata je kudikamo bolje od vašeg ugadaja. Otkata je bolje od ugadaja? Pošto vam pada na pamet. Otkata je bolje od ugadaja? Naravno da je bolje, do duše. Otkata je mlad, još nije očusno, ali hrabrijeg ili lepšeg kera na Volčanicki nema. Dozvolite, Natalija Stepanovna, vi zaboravljate da mu je donja čeljust kraća od gornja, a takvi psi su slabi lovci. Donja? Da. Šta ste rekli, donja čeljust kraća od gornje? Da. Ja to prvi put čujem. Uveravam vas, donja čeljust kraća mu je od gornja. Ma nemojte, a šta ste vi, merili ste me? Da, merio sam. Kao gonič sigurno je dobar, ali kao lovac sumnjam. Prvo da vam kažem, naš otkata je čistokrvan, prasanker. Sin Zabragaja iz Stamenske, dok je porekao vašeg šarova potpuno nepoznato. Sen toga ugada je mator i ružan kao kljuse. Tačno je da je star, ali star je. Ja ga ne bih dao za pet vaših otkataja. Pa zar se oni mogu porediti? Ugada je ker, a otkataj, smešno je i prepirati se. Takve kao što je vaš otkataj, kod svakog psetara ima kao pleve. Za njega je 25 rubalja odlična cena. Ne, Vasiljeviću! Danas čuči neki đavo koji vas nagoni da stalo protivrečite. Najprije se izmisli da su volonske livade vaše, sad tvrdite da je ugadaj bolji od katraje. Ne volim kad čovjek govori ono što ne mislim. Vi obično znate da je otkataj 100 puta bolji od tog vašeg glupoj ugadaje. Pa zašto onda govorite suprotno? Izgleda da vi, Natalija Stepanovna, mislite da sam ja slep ili lud. Shvatate da vaš otkataj ima donju čeljust kraću od gornje. Ma istina! Istina je! Ma ne istina! Ma ne istina! Zašto vičete, gospođice? Zašto vi govorite gluposti? To je odvratno, vaš ugadaj je već toliko star da ga treba ubiti, a vi ga poredite s otkatajem. Izvinite, ali ja ne mogu da nastavim ovaj spor. Imam,
lupanje srca. Primetila sam da se najviše prepiru oni lovci koji se najmanje razumeju u lov. Gospodice, molim vas, prestanite. Imam lupanje srca. Prestanite. Neću dok ne priznate da otkata je 100 puta bolji od vašeg ugadaja. 100 puta gori. Crko, da Bog da taj vaš otkataj. Jezik prežive. Bočnice. A baš glupi, ugadaj. Rame. Ne mora ni da crkne. Ne mora, on je onako već mrcina. Imam srčani napad. Neću da prestane. To je sad opet. Tata, molim te, dođi, kaži pošteno po savesti, ko je bolji, naš otkataj ili njegov ugadaj. Stepani Stepanić, preklinjem vas, kažite samo jedno. Da li je u vašeg otkataja donja čeljust kraća od gornje ili ne, da ili ne? Pa i da je da. Tako, vrlo važno. Ipak u celom okrugu nema bolje kera od njega i tako dalje. Ali moj ugada je bolji, ruku na srce. Pa ne uzbuđujte se, mili moj. Dozvolite, vaš ugada je zapravo ima dobrih osobina, čistokrvan je, ima čvrste noge, jaka bedra i tome slično, ali taj ker, ako hoćete da znate, lepotane moj, ima 2 bitna nedostatka. Star je i njuška mu je kratka. Izvinite. Imam lupanje srca. Uzmimo činjenice. Izvolite se prisjetiti da je na Maruskinim livadama moj ugadaj trčao rame uz rame sa grofovim razmahajem, dok je vaš otkataj zaostao čitavu vrstu. Zaostao je zato što je grofom glavni lovac ošinuo ga bičem. I zaslužio je. Nije si trče za lisicom, a otkataj se okomio na ovo. To nije istina, rođeni moj. Ja sam plahovit čovjek, pa vas zapravo molim da prekinemo ovaj spor. Udario ga je zato što su svi zavidljivi kad je u pitanju tuđi kjer. Da, svi su zavidljivi, da. To se, gospodine, i na vas odnosi. Čim zapravo primetite da je neki kjer bolji od vašeg ugadaja, odmah počnite zakerate te ovo, te ono i tome slično i tako dalje. I ja se pamtim. I ja pamtim. I ja pamtim, a šta vi to pamtite? Lupanje srca, ja, noge mi se oduzale. Ne mogu. Lupanje srca, kakav ste vi lovac? Da. Treba da ležite u kuhinji na peći i da tamanite bubašvabe, a ne lisice da gonite. Lupanje srca. Ne, zaista, kakav ste srca. Vi lovac? S vašim se prvo lupanje srca treba da sedite kod kuće, a ne da se lomatate u sedlo. Ne lovite, pa hajde, ne. Vi ulovite samo zato da biste se svađali sa tuđim psima i smetali i tako dalje. Slušajte, ja sam prgav čovjek, ostavimo taj razgovor. Vi zapravo uopšte niste lovac. Zar ste vi lovac? Vi idete u lov samo zato da biste se ulagivali grofu i intrigirali. Vi ste intrigant. Jaha, intrigant? Da! Mokrep! Intrigant! A ti si jedan balabandar! A vi? Žutohljunat! Vi matori paco! Mokre! Jezuit! Mokre! Inače ću te uzdeliti kao jedan. Svi znaju da vas je srce, da vas je vaša pokojna žena tukla. Noga, slepočnić, iskrivi se pred očima. Padam! A tebe, padam. A tebe, ključarica, drži pod papučom. Eto, sad se mi prepuče rame. Otpada, te mi rame. Umire. Doktora. Bravac jedan, misterija. Romije. Kakav ste vi lovac? Pa vi ne umete ni da jašete. Tata. Šta mu je, tata? Jo. Pogledaj, tata. Da. Ivane Vasiljeviću. Umro je. Oju. Zvam je gušica. Umro je. Ivane Vasiljeviću. A je ovo zaha. Ivane Vasiljeviću. Ja. Šta smo ovo napravili? Umro je. Doktor, ajde zovi doktora. Doktora. Šta ti je? Umro je. Ko je umro? Ko? Zaista je umro. Gospode Bože. Vlade! Doktora! Pit. Ne, pa ne pije. Znači umro i to slično. Ja sam najsrećniji čovjek na svijetu.
Zašto ne sručim se mi kuće u čelo? Zašto da sada se nisam zaklao šta čekam? Dajte mi nož! Dajte mi pištolj! Dajte mi nož! Kao da dolazi k sebi. Ej, pa popite malo vode. Ajde, tako. Iskrica. Magla. Ej, pa gde sam? Ajde, ženite se. Što ću je? I idite dođe, vola. Ona pristaje. Ona pristaje. Blagosiljam vas i tako dalje. Samo me ostavite na miru. Šta? Za koga? Ajde te, ona pristaje. Koga? Dakle, ajde, poljubite se. Ajde. Živje. Idite dođe, vola. Živje, da, ja pristajem. Poljubite se. Živje. Se. Koga? Ja priznajem. Priznao sam. Baš mi je drago. Dozvolite u čemu je stvar. Da, srce. Da, srce. Iskrice. Ja sam priznala. Srećem se, Natalija Stepanova. Ja, priznala sam. Noga mi se odustala. Ja sam srećna. Kao da mi je brdo palo s leđa. Lipo se, priznajte, makar sada ugada je gori od otkata. Ja molim vas. Nije. Jeste, gori. Nego boli. Pa gori je. Gori je. Porodična sreća. Gori je. Šampanjca. Gori je. Šampanjca. Gori je. Šampanjca. U seriji Radioteka slušali ste premijeru dela Antona Pavlovića Čehova, Prosidba, u radiodramatizaciji i režiji Olge Brajović. Sudelovali su Jelisaveta Sablić, Milan Mihajlović i Ivan Jagodić.